Nalazimo se u kraku ulice Stojana Miladinovića ili Sarajevske, kome se kako sviđa. Znači, sokak koji je dužine nekde oko 150 metara. I naravno ono što radimo svake godine je zamjena vodovodne mreže, stara vodovodna mreža gde je bilo kvarova, gde je bilo gubitaka u mreži. I posle ovih naših radova sledi naravno i asfaltiranje ulice, tako da će svi ovi koji žive ovde u ovom delu grada Pirota naravno se imati jedan uređen prostor za život. Vrednost ovih radova je negde oko 1,5 miliona dinara i očekujemo najviše za desetak dana da završimo poslove. Kao što sam rekao, nije velika dužina ulice, ali vidite i sami da ovde imamo svega možda od nepunih 2 metra širine između dve kuće, gde nije moguće da uđe mehanizacija, tako da uglavnom radimo ručni iskop i ručna kolica, što je naravno davno prevoziđeno, ali ovde moramo tako da radimo. Očekujem, kažem, za desetak dana da završimo ove poslove i nadam se da će posebno slediti brzo asfaltiranje. U ovom trenutku imamo još jedno veliko gradilište, a to je zamena ili nova mreža, praktično pre bih rekao nova mreža od Krupca prema Velikom selu. To je onaj naš program koji smo već pokrenuli od Krupca prema Prnjani, uradili preko 3 km, sada ovdje imamo nekako 600 metara. I to su radovi koji bi trebali da doprinesu boljem i urednijem snabdevanju svih sela na kružnom toku. Tako da sada u ovom trenutku, pored ove ekipe ovdje koja radi, još jedna ekipa se nalazi upravo na lokaciji sela, odnosno Veliko selo, i u tamo je u toku izgradnja nove vodovodne mreže, što kažem, nadam se da će rešiti probleme koje smo recimo imali prošlog leta.